Dobar dan, dragi gledalci, i dobrodošli u još jedan Politikon. Moje ime je Danilo Tvrdišić, a naš i vaš današnji gost je profesor doktor Svetozar Radišić. Gospodine Radišiću, dobar dan i dobro nam došli još jednom. Bolje snašao. Naša prethodna emisija je bila izuzetno posećena i to nam je drago. Znači, naši gledalci se interesuju za ono o čemu vi govorite, a vi ste, osim toga što ste bili na mestu portparola Vojske Jugoslavije, vi ste i čovek koji ste nekako prvi definisali taj pojam neoružanih oblika agresije, neokortikalnog rata, uticaj na svest, ljudski mozak i tako dalje, pa i ovog specijalnog rata koji se danas vodi protiv Srbije i srpskog naroda. Ono što želim ovom prilikom prvo da vas pitam jeste baš vezano za taj specijalni rat. Videli smo u prethodnih 15-20 mesec dana nekoliko ozbiljnih dešavanja na tom polju, počevši od onog nestanka novinara koji se bavio, tako kažu, ubistvom Olivera Ivanovića, pa preko onog protesta vozača zbog visokih akciza za gorivo i visokih cena goriva, pa do najnovijih dešavanja vezano za poplavu lažnih i poluistinitih vesti za neki napad koji će se po najavama desiti na sever Kosova i Metohije i tako dalje i tako dalje. Možete li da nam kažete, dakle, pod jedan, da li se protiv Srbije i Srba zaista vodi specijalni rat? Ko taj rat vodi i koji je cilj vođenja specijalnog rata protiv Srbije? Ja mislim da se može podeliti slobodno na dva perioda. To da li neko radi protiv Srba i srpskog naroda, odnosno protiv države Srbije. Jedan je period do 5. oktobra. Taj period može da se slobodno provuče duboko u istoriju, možda čak od 325. godine pa na ovam. Neko je očigledno organizovao napad na jedan od vrlo zanimljivih naroda na ovoj planeti, budući da se za Srbe vezuju čak i vede, dakle one vede koje su pripale umeđu vremenu Indusima i Rusima, pa sve preko nekog perioda kada je Rimska kurija radila protiv Srbije, pa kada su pisane istorije koje su prekrajale srpsku istoriju, mislim i na logografe i glosatore koji su tamo negde u 17. veku i istoriju menjali, pa mi sad ne znamo svoju istoriju, dakle uključili su nas u neke procese i nekakve projekte i može se reći i operacije kojih uopšte nismo svesni ni dan danas. I sad, da ne pričamo o pogromu nad srpskim narodom u 19. veku i 20. veku, dva veka stradanja, direktnog fizičkog istrebljenja. Pa eto, došli smo do 5. oktobra, kada smo, uslovno rečeno, poraženi od tako velike sile kao što je NATO i kada nam je preko 5. oktobaraca nametnuta okupacija. Dakle, sad imamo nove uslove i ti novi uslovi, kada se posmatraju iz aspekta tih specijalnih operacija i aspekta specijalnog rata, su dobili potpuno novi lik. Ono što je novo je upravo gde se mi sad tu nalazimo, gde se nalazi Srbija, gde se nalazi naša vlast. Ono što se dogodilo 5. oktobra je zapravo na neki način neverovatno, jer mislim da nema takvih naroda na planeti ili ne toliko sličnih, da je sad opozicija ona garnitura koja je 5. oktobra osvojila vlast uz pomoć Zapada. Dakle, oni su sad opozicija. I kad imate poziciju i opoziciju koji su jedni i drugi petooktobarci, uslovno rečeno, jer sadašnja vlast nastavila da radi ono što su radili petooktobarci, ništa se tu nije bitno promenilo, mi zapravo imamo jedne i druge koje na neki način su ruka okupatora, jer na neki način su instrument za kroćenje srpskog naroda i onda se čudimo što se sve to događa antisrpski u Srbiji.
Jer ovi svi procesi o kojima mi sad govorimo jesu i antisrpski i antisrbije. Znači oni su i protiv države Srbije i protiv naroda. E, ta specifičnost je zaista unikatna. Ja mislim da su oni učeni u istoj školi, sad znači govorimo o opoziciji i poziciji, u istoj školi i primenjuju iste metode. Zato se oni ne razlikuju. Potpuno je sve jedno ko bi bio na vlasti. Čak ja mislim narod, pošto je već iskusio kako to izgleda kada su na vlasti Đinđićevi ljudi, Tadićevi i tako dalje, dakle oni koji su direktno preko deposa došli na vlast, budući da imaju to neko iskustvo, oni njima više nekako priliče zamena, znači više su za zamenu, nego za one da se vrate ponovo isti ljudi koji su onako zdušno služili okupatoru, uslovno rečeno, oni kako su smislili koncept u kome treba da Srbe uređuju ili dovode pameti raketama i bombama i osiromašenim uranijumima i svim vrstama naoružanja, ono što je uradio NATO u agresiji na SRJ. Dakle, ti ljudi zapravo sada na neki način zajedno vladaju, to što oni su u skupštini, jedni i drugi, i ja ne očekujem kao Srbin da će doneti neku odluku koja će nam ići na ruku, jer se to ne primećuje ni kod jednih, ni kod drugih. Ja nisam primetio da oni govore o glavnim stvarima. Recimo, osnovna stvar je u nekom društvu da ako si okupiran, težiš da se oslobodiš. Ili recimo, zamerit ćeš svojoj vlasti ako sarađuje sa okupatorom. Dakle, ovo je reč o tome da jedni i drugi sarađuju sa okupatorom i zato se i može dogoditi da ambasador Sjedinjenih Američkih Država nama kaže najdrskije da će azilanti postati Srbi uskoro, a da mi ne reagujemo. Dakle, da niko ne kaže vrlo ozbiljno iz vlasti da tako nešto ne sme ni da se izgovori, a prosto da takvi ljudi koji tako nešto izgovore treba da napuste našu teritoriju. Dakle, oni su kod nas ugošćeni i nemaju pravo da se sa nama do te mere poigravaju, da kažu da može neko da bude nekog drugog naroda i da ga preimenuju, što bi rekli, na onaj način na koji su postajali drugi narodi iz srpskog roda. Dakle, mi smo preveravanjem postajali i Hrvati, i Bošnjaci, i Crnogorci, i Makedonci, sva što se događalo Srbima, ali do toj mere da bude neko drzak da kaže da će azilanti koji pripadaju različitim narodima biti Srbi posle nekog vremena, to je stvarno vrhunska drskost. Dakle, kada govorim o tome, kada razmišljam o specijalnom ratu trenutno na našim prostorima, meni je potpuno jasno da su oni bukvalno preuzeli modele koji su poznati u teoriji ratovanja i poznati su i na zapadu. Na isti način one izazivaju agresije, na isti način oni osvajaju određene prostore, na isti način postavljaju garniture na vlast. To su radili kroz različite, ajde kažem, prišavne revolucije, kroz načine u koje je čak učestvovao naš otpor u više od 30 zemalja. Znači, jednostavno, školovani od strane CIA, školovani od, recimo, gospodina Šarpa i sličnih. Dakle, oni to rade neprestano i ovo što ovde, što se u poslednji dana događa u Srbiji, liči na one operacije koje se inače zovu operacije pod lažnom zastavom. Dakle, vi ne znate kako da se opredelite, to je i jeste cilj, ne znate za koga da se opredelite, ne znate da li da stanete na stranu vlasti ili strane opozicije ili na stranu onih trećih ljudi koji žele dobro, a ne mogu da se organizuju jer nije cilj ni vlastima, ni opoziciji da neko treći sad se umeša u to pa da vodi srpski narod. Mi smo stvarno u velikom problemu. Ono što u zaključku odgovora na ovo pitanje mogu da kažem,
To je predviđeno vreme. Dakle, ništa se novo nije dogodilo, ništa se strašno ne događa. Treba biti razborit u ovom vremenu, treba misliti kada smo toliko godina gubili, a gubili smo jako mnogo godina, čak i više vekova, nakon mnoge stvari smo gubili vekovima, kad smo već toliko, budimo još malo strpljivi jer će mnoge stvari da nam se dogode u pozitivnom smislu, ne zbog toga što smo mi pametni, nego zato što su procesi u svetu konačno takvi da nam ide i vreme i sve ono što će se događati na ruku. Pomenuli ste malo pre termine koji danas gotovo da su potisnuti iz javnog prostora, okupator, kolonija, šta nam se zaista dešava i tako dalje. Da li mislite, gospodine Ranišiću, da je upravo i ta promena terminologije u našem javnom prostoru takođe jedan od vidova specijalnog rata gde treba da se relativizuju pojmovi, relativizuje pojam slobode, ropstva, pojam, na primjer, danas su okupatori postali glavni investitori, danas su oni postali strateški partneri, danas su oni postali čak i ljudi kojima Srbija treba da bude zahvalna što uopšte postoji. Ja ovo ne pričam na pamet, gospodin predsednik Aleksandar Vučić je rekao da mi treba da budemo zahvalni Nemačkoj što uopšte postojimo. Znači, ne govorim na pamet, govorim. Da li je to takođe deo tog specijalnog rata? Svakako, da neko tako nešto kaže, to mora da bude samo u ovoj godini. Inače, u svakoj prethodnoj godini ili u prethodnoj deceni ili prethodnom veku ne bi moglo da se izgovori takva stvar, ono bi izgledalo jako nenormalno. Znači, niko ne bi podržao takav jedan stav. U svakom slučaju, dali ste mi šlagvort za jedan jako važan fenomen. U klasifikaciji ratova postoji takozvani terminološki rat. Taj terminološki rat je toliko očigledan u poslednje vreme, a deo je specijalnog rata, da ja još dok sam bio aktivno vojno lice i bio sam u kabinetu sadašnjeg sekretara, mislim posle kad sam bio u kabinetu načelnika generalštaba, već smo počeli da sarađujemo sa okupatorom, uslovno rečeno, jer ja sam bio 2005. godine i neke smo zajedničke aktivnosti imali. I prva stvar koja se dogodila, insistirali su na tome da mi ne spominjemo reč agresija. Znači, prvo, da ne kažemo agresije na SRJ, nego da kažemo da je to bila vojna intervencija. Znači, počeli su, naši okupatori, što je sasvim normalno, imaju uticaj na naš prostor, imaju uticaj na našu vlast, jer vlast inače je došla na to mesto potkrepljena njihovim informacijama i jednostavno su ih i finansijski podržali. Dakle, meni je to sasvim normalno, ali je nenormalno da neko pristane na to da, ako je bila agresija, a ona jeste i pravno, i međunarodno pravno jeste bila agresija, po tadašnjim standardima pravnim, a posebno što nije bila odobrena na pravni način. Dakle, definitivno nas su napali, što bi rekli u narodu, na pravdi Boga. A onda sve ostalo je izvlačenje iz toga. Dakle, kako sad učiniti da bude što manja šteta i da oni imaju što manje štete. Ono što su učinili nama, to nikome nije važno, ali ono što može da se desi posle takve jedne agresije je šteta po njihov ugled. Dakle, ono što se dogodilo na našim prostorima, a mi jesmo tu pobedili suštinski, u ime sveta smo pobedili, to je da smo zgulili masku sa lica NATO. Dakle, mi smo demaskirali NATO, NATO je institucija koja je trebala da bude malo ne više politička nego vojna i tako su je tretirali do početka stvaranja novog svetskog poretka, znači 1989. godine. Do tada NATO je imao sasvim drugu ulogu, a onda je na nama zapravo pokazao pravo lice i sve vreme, prvo pod maskom UNPROFOR-a, pa sve preko onih IFOR-a, SFOR-a, KFOR-a i tako dalje, kroz te njihove modalitete, oni su zapravo pokazali i konačnu agresiju na SRJ pravo lice. E to, insistirati da reč agresija se briše, je došlo dotle. Da vi sad na Google-u kad napišete reč agresija, nećete naći
nećete naći uopšte agresije. Dakle, sad bi trebalo na Google, recimo, kad napišete agresija, da se pojave različite agresije koje su se dogodile u svetu, pa da imate maltene priliku da vidite gde je sve ostvarena agresija, ko je sve napravio agresiju. Dakle, nećete imati šansu. Čak ja mislim, kad napišete agresiju na Google, da ćete dobiti neke ove crtene stvari vezane za decu, a ne za ratove. Dakle, govorim koliko je, dokle se ide u tom terminološkom ratu, što to znači njima da promene nešto. Terminološki rat se vodi isto vekovima. I ja sam rađen sa jednim nemačkim istoričarem koji između ostalog tvrdi da je istorija Rusije pisana 37 godina. Znači, napravljen je tim i napravili su istoriju Rusije koju Rusi uče kao svoju istoriju. Mi učimo neku zvaničnu istoriju koju su napisali isto stranci. Kako kaže u našem narodu, pobednik piše istoriju. I to se i sad događa. Dakle, oni jednostavno, istoriju sad pišu i Hrvati, i Crnogorci, i Bošnjaci, svi pišu sad nove istorije. Pišu, naravno, i Šćepetari. Znači, svi pišu nove istorije. Onda to, u stvari, vi zaključite da je to uvek bilo tako. Zašto bi bilo nekad bolja vremena i čestitija, što bi rekli, i časnija vremena nego što su danas? Uvek su pobednici osvojili nešto, primorali narod na nešto i onda na taj način i stvari iskrivili istoriju. Mi zaista ne znamo svoju istoriju, ne samo Srbi, ne samo srpski narod, nego gotovo ni jedan narod na planeti ne zna svoju istoriju, samo zato što nekome nije stalo da se zna istina. Jer se u svakom slučaju svaka agresija i svaka kolonizacija i svi ratovi su izazvali krvoproliće i posle toga, znači, ko je pobedio, on ko će da ublaži ono svoje zlo, što bi rekla, počinje zlo. I meni je to na neki način prirodno, ali nije čestito i nema veze ni sa duhovnošću, nema veze sa Bogom, što bi rekli, potpuno je bezbožan pristup životu. I ja mislim da to što sad rade naše vlasti, što saučestvuju u tome da se brišu istina o agresiji, je veliki zločin protiv sopstvenog naroda. Ja sam čak predlagao u nekim svojim nastupima da, recimo, ona zgrada Ušće, koju su sad pretvorili u tržni centar, da ona bude muzej 1999. godini, i da unutra mogu stranci da uđu samo kada plate, a Srbi da imaju pravo da ulaze slobodno u svako doba i da tamo budu svi oni snimci koji smo mi snimili, jer nama nisu mogli ni Amerikanci, ni Britanci, ni Nemci, niko nije mogu da snima ono što se dogodilo 1999. godine. Znači, naše videozapisi, naše fotografije, sve ono što se dogodilo kao zločin protiv srpskog roda, bi trebalo bude kompletna ta zgrada, muzej. A sad, kako je ovo apsurdan svet, mi još uvek imamo muzej, a muzej je ona naša zgrada generalštaba koju su raketirali. Ja sam tamo imao nekih 3-4 kancelarije, budući da sam pomerao između institucija, i verujte da su sve pogođene raketama. Dakle, to što mi imamo još uvek zgradu koja je bila jedna od najlepših zgrada, dobila je i nagradu za arhitekturu, to govori o tome da mi toliko godina posle agresije, sad smo 19 godina, jel? Posle agresije, još uvek imamo za pamćenje tu zgradu, iako nam je zabranjeno da pamtimo. Dakle, one poslednje zgrade, mislim na ministarstvo unutrašnjih poslova, one dve zgrade, republičko i savezno, koje su sad porušili posle toliko godina i hoće nešto da izgrade, evo sad imamo još uvek u Nemanjinoj još jedan simbol, što bi rekli, tog rata, i nemoguće izbrisati tako nešto iz naših pamćenja. Naravno, oni će se potruditi da to rade, a na nama je da zapamtimo. Da bi se realizovalo to o čemu vi pričate, zaista je potrebno da mi imamo državu, a mi, nažalost, u mnogim segmentima nemamo, dakle, država u mnogim aspektima, čak i u naznakama danas ne postoji, ali je cilj, naravno, da
tu našu državnu državu i uopšte državotvornu svest vratimo. I ova emisija je upravo ide u tom pravcu. Ja kad sam bio svojevremeno, i moram to da kažem kada ste govorili o pamćenju, kako se trude da nam izbrišu pamćenje, bio sam svojevremeno u Vatikanu i tamo sam pitao one ljude šta se nalazi ispod onih velelepnih zidina i ispod Sikstinske kapele i tako dalje. Nalazi se 8 ili 9 spratova gde je biblioteka, gde su različita dela, gde pristup imaju zaista samo odabrani. I dobio sam podatke da se zapravo tu čuva autentična istorija, mnogobrojna dokumenta, mnogobrojni spisi su upravo tu sakriveni. Dakle, neko zna istinu, ali je zbog ovih ili onih razloga ne želi izneti u javnost. Ono što je veoma aktuelno i što bi sigurno naše gledalce zanimalo kada govorimo o specijalnom ratu, jeste i ova poplava realitija, poplava medijske idiotizacije, zaglupljivanja, gde vidimo da ljudi vrlo ograničenih kapaciteta postaju uzori mlađim generacijama, ne samo ograničenih kapaciteta u intelektualnom smislu, već pre svega mislim o moralnoj dekadenciji ljudi koji su sada postale zvezde tih i takvih realitija. Pa evo da vas pitam, zašto nam se proturaju takvi sadržaji, šta stoji iza toga, da li to ima nekakve veze sa onim što je još pre više od pola veka Alan Dulles, inače prvi direktor CIA, izneo u javnost kao cilj te vrste agresije, da treba zaglupiti, pre svega uticati na mlađe naraštaje, da treba stvoriti moralno dekadentno društvo, jer se na razvalima tako moralno dekadentnog društva može uspeti u njihovom naumu, a to je potpuna kontrola, potpuna moć i potpuno ostvarenje tih kolonijalnih namera. Tu je gotovo dat i odgovor na to pitanje, ali je red da kažem šta još osim toga znam o tome. Dakle, ta doktrina jeste 1948. ali možete zamisliti kako je ona brzo ušla u dokumente, tako da postoji direktiva 20/1 koja je usvojena 18. augusta 1948. godine u Savetu za nacionalnu bezbednost Sjedinjenih Američkih Država, koja je potpuno prepisana doktrina, znači direktora CIA. Naravno, više, oni koji malo više znaju, oni znaju da to sve piše u protokolima sionskih mudraca, tako da neka vrsta zaglupljivanja je spoj ta dva koncepta. I činjenica da je to došlo do sadašnjih vremena i da su oni zapravo na osnovu te direktive razbili SSR, ČSSR i SFRJ. Dakle, mi smo samo sad posledica tog razbijanja i eto, dalje se u konceptu regionalizacije razbija i ovo što je ostalo. Dakle, SFRJ se je razbila, pa onda SRJ je razbijena, pa SCG i sada rade na razbijanju Srbije. Dakle, ovde je reč o tome, o kontinuitetu iste doktrine koja je prisutna. A da bi oni ostvarili, oni moraju da nastave kroz te operacije koje čine. Ono što je osnova tog pristupa je zapravo ko vodi medije, balkanske medije, vodi, kako oni kažu, pukovnik sa 4 zvezdice, Petraus, i on je zapravo na neki način pretpostavljen i ovim televizijama. Ja se zaista čudim od početka kako nemaju malo više obraza ti direktori televizija koji ne vode računa uopšte kad šta puštaju, pa smo imali recimo određeni niz godina čak na srpske praznike, posebno pravoslavne stranke praznike, da se daju satanistički filmovi. Dakle, tako da oni ne vode računa o mentalitetu, ne vode računa o sopstvenom narodu, ne znam i da li ga doživljavaju kao sopstveni narod. U svakom slučaju, rade mnoge stvari koji ne odgovaraju narodu, mislim pritom i na parade ponosa ili kako god ih nazvali, zaista je to jedino. Smešno mi je kad neko kaže da je to parada ponosa, a isto mi je smešno kao vojnom licu kad neko uopšte paradira. Dakle, parade su uglavnom bile zbog pobjeda,
Dakle, kad negde pobedite, onda napravite tu paradu i pokažete svom narodu ko je to pobedio. U ovakvim paradama ili uopšte samo paradiranje samo po sebi je postalo besmisleno u ovo vreme u kojome mi živimo. Tako da, i to je u kontekstu onog se, promene termina o kojem smo govorili, znači promena... Pa, ne samo, pazite, ja znam kad su 2000. godine kad su došli na vlast, pa onda nevladine organizacije osnovni je bio problem što postoje patriotizam. I onda se navalili na tu reč patriotizam kako je to neka reč koja je negativna. Dakle, oni su, kao što su nacionalizam proglašavali negativnim, iako svi znaju da kad si nacionalista ti voliš svoje, a ne mrziš nikoga. Dakle, oni to poistovećuju sa šovinizmom, sa nacizmom i svim nekim drugim stvarima, ali to im ne pada im na pamet da oni razobličavaju to šta hoće da kažu pod tim terminima. Opet je terminološki rat u pitanju. Ali je važno da znači mi imamo te takozvane realitije. Ja moram da znam, da bi mogao da kritikujem nešto, stvarno moram da znam bar koliko je potrebno da šta je, o čemu je reč. I mislim da iz aspekta glume, znači ako nekog posmatra to iz aspekta režije, ja sam vidio čak i da su režiseri hvalili te realitije zato što mnogi od njih sjajno glume. Ali to nije stvar u tome da li ti imaš drugu vrstu glumaca. Dakle, jedni glume po književnim delima, a drugi glume kao natušćici ili kao ljudi koji nisu učeni glumi, a neprestano glume. Onda glumce se sad žale što su im takvi ljudi rekli da oni ne znaju da glume, odnosno da je ono što oni rade veštački, a ovo je prirodno. Dakle, stvarno oni glume neprestano, ali ovde mi živimo u svetu gde svi glume. Dakle, ovo je svet u kome stvarno glumci glume ulogu, jer i političari su glumci, pravnici su glumci, novinari su glumci. Nema ovde više niko ko čestito pristupa svoje profesije. Dakle, ovde smo došli gotovo do dna, što bi rekli, jer smo svoj obraz davno izgleda ukaljali i više nam nije ništa važno u ovom životu. Tako da smo došli dotle da je reality, kako kaže Milomir Marić, on često to spominje, slika našeg društva. I vi kad gledate te ljude tamo, oni su svi nesrećnici, neko bez oca, bez majke, neko i bez oca i bez majke, u principu nevaspitani. Oni nemaju mogućnost nekoga da vas pitaju. Vi ne možete od njih ništa. Znači, deca kad ih gledaju ne mogu da dobiju ni jednu pozitivnu informaciju ili da nešto zaključe što će im biti korisno u životu. Mogu da neki od njih, pošto su svi istetovirani i pošto su svi naduvani, može samo da dobiju neku impresiju da je dobro biti kao oni, zato što se zarađuju velike pare, jer i sa tim što im daju ogroman novac u odnosu na ono što običan čovek može da zaradi, isto je jedna vrsta bezobrazluka, mislim, bezobrazluka u odnosu na narod. Znači, sad ta narod, naravno, pošto je sve stariji, sve više ima baba i deda, kako ja obično kažem, jer te babe i dede nemaju šta da rade, pa onda gledaju tu decu i doživljavaju kao svoju decu, pa onda im je žao što su takvi jadni, što bi rekli, tamo se skupili, ali ovde je sad problem u tome kako to utiče na vaspitanje omladine. Dakle, kako utiče uopšte na naš narod, kako utiče na naš mentalitet, naša shvatanja, na našu kulturu, naš moral, na našu religiju, na sve što čini Srbe Srbima. To važi naravno za svaki narod na planeti. Mislim, mi govorimo i u ovoj emisiji ne zato što mislimo da smo mi bolji od drugih. Naprotiv, evo, rekli smo čak i da nemamo državu, nemamo državu kako treba da imamo, ali taj problem imaju svi narodi na planeti i onda se, kada se izmaknete iz toga i posmatrate planetu, vi vidite da je to jedan proces koji se događa u svim državama sveta, da oni zapravo hoće da obezbože planetu, dakle u smislu da
da više niko i ne pomisli da Bog postoji, zato što je moguće sve i što je dopušteno sve. Ili kada je sve dopušteno, onda svi kažu pa to onda Bog dopustio. Mislim, ne bi se to dogodilo da Bog nije dopustio. U svakom slučaju, jako je veliki uticaj takve jedne manifestacije koja se pojavila u poslednje vreme na našim prostorima i mislim da nije ni slučajno besmislena, jer to ima, gde god sam bio i u Hrvatskoj, i u Mađarskoj, i u svim ovim zemljama koje su razbijene iz sastava SFRJ i tako dalje, dakle Rumunija, Bugarska, Grčka. Ali ajde da ostanemo kod nas. Da li je slučajno što su dve najveće medijske trovačnice, govorimo o realitima, ponikle nekako iz istog miljeja neoliberalnog, tada je to bio JUL, Marija Milošević imala svoju Košavu, koja se kasnije kroz neke vlasničke transformacije pretvorila u Happy televiziju. Ona je, dakle, ima jedan taj program koji je izuzetno gledan i praćen. I drugi je opet Željko Mitrović, koji takođe iz JUL-a proizašao i koji ima takođe svoj reality program na Pinku. Dakle, da li je to slučajno što su oba ta moralna odrona od emisija proizikla iz tog miljeja, neoliberalno, da tako kažem, koji je bio pod maskom neke levičarske ideje, iako je u samoj suštini to neoliberalna ideja? Pa, kad neko dobije priliku da ima medijske kuće u to vreme u kome drugi nisu imali, onda je već pitanje na koji način i zašto mu je dozvoljeno. U svakom slučaju je činjenica da oni imaju medijske kuće koje, ako ih prozovete, kažete njihovo ime i prezime, oni će posle danima da govore protiv vas, imaju priliku da kažu šta god hoće, a vi nemate priliku da se branite. U svakom slučaju, velika je moć televizije posebno i uopšte medija. Velika je moć i posebno kad je neko prebogat i kad može da širi tu svoju misiju. Recimo, Pink je, ja ne znam koliko zemalja sveta, ima ogroman uticaj. Dakle, kako bi bilo lepo da Pink ima pristup, evo, mi moramo da poželimo tako nešto, da ima pristup kakav mi imamo svojoj zemlji, svom narodu. Ja mislim da li je to sinoć bilo kad je ova gospođa Jelena Milić učestvovala u Ćirilicu. Ja nisam mogao da verujem da postoje, znači, tako osobe, svašta sam ja čuo od Jelene, ali da neko toliko govori protiv svog naroda, šta sam poželao, kako bi bilo divno, na primjer, da je ona dete, hrvatsko dete, pa da je vaspitala Hrvatice ili jevrejsko, pa da je jevrika vaspitala, ona ne bi nikako ništa rekla protiv hrvatskog naroda i protiv jevrejskog naroda. Moguće da mi nemamo vaspitane vaspitačice koje će da kažu svom čedu, što bi rekli, da je elementarna kultura. To nije pitanje toga da li je red ili ne, nego je kultura da ne radiš protiv svog. Dakle, pusti ti neprijatelju da on radi to što je naumio, ali nemoj i ti da radiš, da doprinosiš neprijateljstvu, što bi rekli. Ona je tipičan primjer kako može da se izvrću informacije, kako je moguće da kaže nešto što je neistinito i da to nije ni važno što je to tako radi, a svi ostali oko nje se snebivaju. I pošto smo mi takvi, dakle, mi sve u belim rukavicama, razgovaramo sa neprijateljima u belim rukavicama i nežni smo prema njima, oni uopšte više ne vode računa. Znači, oni dolaze do toga da pošalju raketu na vas. A mi pazimo kako im se obraćamo da ne bismo nekoga povredili, da neku nevladinu organizaciju ne bismo povredili. Ja sam imao tu čast da me Sonja Biserko u svojim izveštajima proziva, kao pogledajte šta je rekao Svetozar Radišić, onda ta ide izveštaj tamo nekom pretpostavljenom, ko zna gde, u CIA ili gde. Ali kako to izgleda ako gledate kao, uslovno rečeno, običan čovek? Moguće da neko svog čoveka neko prijavi kao negativnog, a pritom nema ni jedan argument. I u tome što sam citiran, to sam ja i rekao stvarno i ponosim se što sam rekao i prosto mi je drago
što sam imao tu priliku da kažem, ali neko te to prijavio onako kao, pa, pogledaj šta je uradio. Pa ja u svim knjigama, znači sam, izlazi 25. naslov, u svim knjigama nisam imao ni jednu jedinu primjedbu neprijatelju. Dakle, samo u knjizi Neokortikalni rat, ovi iz, sa B92 su citirali jednu rečenicu u kojoj se reklo, pogledajte šta, je, šta piše doktor nauka, a ja sam pisao da u McDonald'su prodaju deci figuru u obliku satane. I ima slika te figure, znači oni se igraju sa decom satanizacije i naravno da, da to se uklapa ono sve što znam, da, da recimo satanizam u Sjedinjenim Američkim Državama se uvodi u škole, da oni imaju predmet satanizam, pazite, nemaju predmet o Bogu, a imaju o satani. Mislim, zašto to sad izgleda čudno nekome ako neki, kako kaže doktor nauka, kako mu pada na pamet da takvu rečenicu doktor nauka napiše. I to su primjedbe naših neprijatelja. Dakle, mi živimo u tom čudesnom svetu da je moguće da se do te mere obrnu stvari da pripadnici nevladinih organizacija, a još najveći je biser kad neko od njih i ne pripadaju našem narodu, pa im tolerišemo da na našem prostoru rade šta hoće, a znamo pouzdano da u drugim državama se to ne bi dogodilo. Da, dokle je stvar otišla, da, evo, prošle nedelje sam gledao nemački ambasador na Kalemegdanu dajući izjavu, gotovo nervozno je počeo da priča o tome kako Srbija u što hitnijem periodu mora da prizna nezavisnost Kosova, mora da potpiše taj pravno obavezujući sporazum i tako dalje. Dakle, u sred države Srbije, u sred glavnog grada te iste države, ambasadori izgovaraju takve stvari i nikom ništa. E sad ja bih hteo vas kao vojnika da pitam, da li vi znate za primer iz vaše prakse, iz istorije, da neka država, neka vlast, zvanična vlast te države, legitimna vlast, želi da izvrši dogovor, kompromis sa nekom drugom stranom i da je ustopi deo sobstvene teritorije, kao što se to već otvoreno govori da ova vlast želi da potpisivanje tog pravno obavezujućeg sporazuma prizna deo sobstvene teritorije kao tuđe. Dakle, šta vi na to kažete kao vojnik pre svega, pa kao čovek i na kraju kao javna ličnost? Koji je vaš stav? I da se o tome priča, pazite, to nekad ne bi bilo uopšte tema, sad je to tema. Koji je vaš komentar? Pa specifično je vreme, znači opet se vraćamo na to da smo okupirani, kad si okupiran onda je sve dozvoljeno okupatoru. Dakle, ovde je reč o tome da je naša vlast moćna, ona bi reagovala na to i rekla bi to vi ne možete da kažete. Ali ovo je isto indikator u koji se situacija nalazi Zapad. Ovde je veliki problem Zapada se ispoljava u poslednje vreme, posebno ove godine je to izraženo. Očigledno je da imaju sve manje uticaja na ovaj prostor, dakle sve imaju manje moći. Na Zapadu se događaju dva procesa nevrovatno opasna po Zapad, mislim, govorim i na stanju u Sjedinjenim Američkim Državama i u Evropskoj Uniji. U Evropskoj Uniji azilanti su uradili mnogo toga što je oslabilo Evropsku Uniju, dakle, u svakom slučaju, pa možda čak u religijskom najviše, dakle, vrlo opasna situacija za hrišćanstvo zapadne Evrope je ovo što se dogodilo, da ima sve više džamija, gotovo na svakoj većoj i značajnoj raskrsnici u Nemačkoj je džamija. Dakle, u svakom slučaju veliki uticaj tog procesa. Oni nisu toliko moćni kako su bili 2000. godine, mislim na Evropsku uniju, a trebalo da jača, dakle, ona je napravila kao pandan Sjedinjenim Američkim Državama i trebalo da bude jedna snažna država koja ima i svoju vojsku, ali eto, umeđu vremenu se svašta dogodilo, pa čak i Velika Britanija se izlači iz tog koncepta, a onda imate Sjedinjene Američke Države koje istovremeno imaju tri procesa u kome isto slabe, to je hispanizacija, hispano-latinizacija, afrikanizacija i islamizacija. Dakle, u svakom slučaju oni isto su sve slabiji, što je ajde neki način verifikovan na time što su izabrali baš Trumpa za predsednika,
I u stvari oni nemaju više vremena, zato oni žure zato su nervozni, zato oni moraju to, znači oni su primorani, ako i, kako god znaju i imaju da Balkan kompletan je držao pod svojom kontrolom i da u slučaju sukoba ili širenja prema istoku ili operacije prema Rusiji i Kini, odnosno uopšte prema istoku, oni da imaju što stabilnije područje iza sebe, znači da Balkan bude njihov. Oni nisu dobili Balkan, tu jeste veliki problem, jesu dobili većinu Balkana, dakle su sve države koje su pokorene, nijedna nije slobodna, ni Slovenija nije slobodna, ni slobodna ni Hrvatska, znači niko tamo, da ne pričamo o Crnoj Gori, mislim baš sve smešno je ispomenuti šta se događa sa Crnom Gorom, dakle u svakom slučaju njima je to problem. I onda treba da imaju i Kosovo raščišćeno, da to bude sigurno mesto, odakle ako treba i da lansiraju rakete prema Rusiji. Kako to da urade, sve dok postoje neki ljudi koji ne misle kao oni, i oni nastoje preko naše vlasti da naš narod pridobiju za svoje standarde, i zato mi idemo u Evropsku uniju. Mislim, niko od nas ne govori da hoćemo nešto drugo, mi smo uporni u tome da idemo u Evropsku uniju, a to je kao kad bi neko ništa nije shvatio okolo i nije učestvovao ni u čemu, njemu nije jasno kako ideš na ono mesto odakle su te tukli. Dakle, kako ideš neprijatelju u zagrljaj kada oni ničim nisu pokazali da su te prijatelji, osim što stalno prete. Dakle, oni i dalje prete, mislim na sve, na Veliku Britaniju, Sjedinjene Američke Države, na Nemačku, oni i dalje nama prete. A trebalo bi, ukoliko hoće da nas pridobiju, da budu prema nama takvi da i mi stvarno shvatimo da oni neće više nikada nas biju, da nas ne mrze, da hoće da nam pomognu. Oni su imali priliku 19 godina da nas oporave, mogli su da nas stave na noge, da mogli su da nas ojačaju, da budemo kvalitetna država, mogli su da nam te granice koje su nam problematične, da osiguraju te granice, jer kaže neće vas više niko ne posti, neće, a oni se igraju sa tim kako podržavaju pojedine države oko nas, koje pripadaju NATO-u, podržavaju ih kao svoje, koje će kad tad moći da se upotrebe protiv oni koji nisu NATO. Znači, prosto, mi imamo potpuno nesigurnu situaciju zato što oni ne žele sa nama da sarađuju. Ja sam čak u jednom svom tekstu, koji se posle preuzimao na mnogo mesta, postavljao uslove Evropskoj uniji. Dakle, ono što bi trebalo da uradi naša država. Pod kojim uslovima bih ušao u Evropsku uniju? Jedan od uslova je nemojte više, obećajte da nas više nećete tući. Obećajte da nas nećete mrzati. Dakle, vi to negde, da imam na što da se oslonim. Vi ništa ne obećavate, sve ste to uradili kako treba, mi dalje imamo sećanje koje vi hoćete da izbrišete, jer svuda oko nas su dokazi da ste nas poništili. Vi ste nam uništili infrastrukturu, mi ne možemo da stanemo na noge ni ekonomski, ne radi nam industrija. Gde god možete da nam napravite neku pakost, vi to radite. Ako hoćete da budemo sa vama. I sad naša vlast, naravno, koliko je moćna, ona najbolje što može da uradi je to da kaže mi idemo u Evropsku uniju, pa to bi uradio svako. To je ti ko u crtanom filmu, onaj crv koji ima dve kokoške, pa je sad pitanje koje će da ga kljucne. I onda ako jedna zamahne, on otrči kod drugi. Sad smo mi negde. Mnogo je zanimljivo ovo što se dogodilo 9. maja u Moskvi na paradi. I ja mislim da to pokazuje... E, to je parada. E, to je prava parada, da. I ta parada pokazuje zapravo stanje u svetu i Evropi, pokazuje i odnos snaga, pokazuje zašto se žuri Evropi, pokazuje zašto taj nemački bilo koji predstavnik ili američki ili britanski mora to da radi što radi, zašto se žuri, zašto nemaju vremena, zašto vreme više ne radi za njih. Kad sam bio portparol Vojske Jugoslavije, rekao sam vreme radi za Šiptare ili za Šćipetare. Da. Rekao sam za njih radi, zato što je sve išlo njima na ruku. Ali to je bilo pre ovoga kad je Meda stao na noge. Da. Sad je sasvim drugačije. Kako onda razumeti, profesore, to da neki naši predstavnici naše vlasti, ja govorim konkretno Aleksandar Vulin, je izjavio da je sada opcija
sever za priznanje ostatka Kosova, sad aktuelna, pa to isto govori Rasim Ljajić. Kako komentarisati to da upravo u trenutku kada nama odgovara da se, da se stvari malo, da stanemo na loptu, da tako kažem, kako sada tumačiti izjave predsednika Aleksandra Vučića koji kaže da mi treba da rešimo što pre to pitanje. Znači, nešto se tu ne slaže, neke kockice. Ja mislim da se sve slaže. Slaže. Baš sve se slaže. Da. Upravo sve u vezi sa ovim što sam do sad govorio. Dakle, on je dobio rok, dakle, od pretpostavljenog i mora da radi kako je uradio. Radi najbolje što može. Ja mislim da oni, zaista, naša vlast, s obzirom kakva je, kako im je struktura, kako su organizovani, kakve kadrovi imaju, oni rade najbolje što mogu. Stvarno ne mogu bolje da rade. Zašto? Zato što kad je suborganizacija, kada to nije optimalna organizacija, ona ne može da funkcioniše kao optimalna. Kada kadrovi nisu optimalni, oni ne mogu da se ponašaju kao optimalni, oni jednostavno nemaju taj nivo. Ministri odbrane od 2000. godine do danas nijedan nije znao šta je odbrana. Dakle, oni misle da je moguće preko savjetnika da rade, da imaju nekog pametnog čovjeka, pa da mu on umjesto njega odlučuje ili da mu sugeriše šta da govori. Oni govore ono što je logično da govore. Sve je tu logično. Jedino što se to neće dogoditi. Znači, ne može... Što konkretno mislite? Pa mislim na to ako Vulin priča, ako govore o nekakvim podelama. Da se nešto razumemo. Znači, deliti našu tu Srbiju, to nije podela Kosova, to je podela Srbije, znači, podela srpskog prostora. Kako mi sad podelimo, sad ćemo da se sađemo oko toga da li će da se deli Sandžak ili Negotinska krajina ili Vojvodina ili nešto, sad ćemo da li je to u redu da se deli ili ne. Pa nije u redu da se deli Srbija. Dakle, ovde je reč. Znači, uopšte srpski prostor, pa nije u redu što se podelio srpski prostor rekom Drinom, koji je uradio Slobodan Milošević sa svojom ženom, prosto, naravno, sada isto opet sa okupatorom. Kad su oni podelili srpsku teritoriju rekom, ja mislim, to niko to više ne spominje. Dakle, velika je stvar to šta se zaista radi. Ono, ko sad smeta predsjedniku? Najviše oni koji kažu da treba sad stati na loptu. Mislim, to je, najviše mu smetaju ti ljudi. Zato što je cijenjen. Kada je neko pomenjen zamrznuti konflikt, on je kao šta smo mi radili vekovima. Uznervozi se kao da mu neko... Jeste, ima problem. Da. I mora da se unervozi, ima problem. Suština je ovde. Dužničko poverenje. Ako smo toliko vremena gubili tamo, nismo dobro odlučivali, pa sad je zadnja godina koja se spominje 2008. Ako toliko dugo nismo odlučivali, prvi put ne moramo da odlučujemo. Prvi put ne radi vreme za našeg neprijatelja. Znači, prvi put ne radi vreme za njih, jer može da ih opomene i Kina i Rusija i da kažu, ne dirajte to. Ne dirajte. Ne zato što oni nas vole, nego zato što ako tu dođu Amerikanci ili bilo ko drugi rasporedi svoje snage, ugrozit će Rusiju, ugrozit će Kinu, ugrozit će Istok. Sprema se sukob civilizacija koje je Huntington Samuel opisao u svojoj knjizi. Znači, ovde je reč o tome da Zapad se širi. Širica Evropska unija, širica Zapad, gde se šire? Sad se šire prema Istoku. Kogod se malo razume u ratovanje i teoriju ratovanja, on zna šta se sad događa. Oni nemaju vremena i zbog toga insistiraju da se što pre to dogodi. Ali i to, verujte, ja govorim sad svima koji ovo slušaju i gledaju, i da potpišu, to ništa više ne važi. Jer sve što se nama događa od 1989. godine, kad je novi svjetski poredak uspostavljen, sve je na silu urađeno. Nema na silu. Znači, planeta radi sebe, ne radi Srba. Ne sme da prihvata bilo što je pod silom oružja, pod pretnjom napravljeno. Sve što je potpisano, to znači, vi sad recimo, ja uzmem pišete, vi sad potpisuju to. Vi potpišete, svi mogu da mate sa tim dokumentom, zato što ste vi potpisali. Da li pitanje su okolnosti? Pod ovim okolnostima, po kojim mi moramo nešto da uradimo,
Znači da smo primorani, to znači da je okupator to naredio. Ja ne znam koliko ima ljudi koji ne shvataju da smo 2000. godine okupirani, znači ne za vreme agresije, ne čak ni dokumentima protiv kojih sam ja od početka i kao vojnik i kao čovjek, znači jedno i drugi dokument, onaj tehnički sporazum u Kumanovu, sve to za mene potpis kapitulacije, ako mnogi ljudi kažu da je to naš veliki uspeh. Jeste veliki uspeh što nismo nastavili rat u kome bi još više stradali. Ali je činjenica da bi se mnoge druge stvari, oni bi se još više raskrinkali. Mnogo toga bi se dogodilo i pozitivno. Jer nikad ne ide samo negativno i samo pozitivno. Ovaj svet nije uređen tako. Dakle, u principu je jako važno da se ne potpiše ništa, ali ako se već potpiše, i to bude po cilom, da učimo i decu da smo primorani te godine, primorani jer je naredio taj i taj. Da li je to predsednik SAD-a, da li je to ambasador neki, da li je to Evropska komisija, bilo ko, naredio je neko da mi potpišemo to da to nije naša teritorija, svi znaju da je to teritorija od kralja Vladislava, Vladimira. Znači, mi znamo, ko zna, ko hoće da zna, može sve to da raščisti u svojoj svesti, a onaj ko to neće, nije ni važno. Mislim, u svakom slučaju, ja verujem u bolju budućnost zbog toga što će mnoge stvari da se događe, ne zato što neko želi ili ne želi, nego zato što sa mnogim procesima ne upravlja čovek. Profesor Radišiću, evo, pred kraj smo emisije, kako komentarišete, sad pomenuli ste migrantsku krizu i sve vezano za nju, kako komentarišete što neki evropski predstavnici govore da je Balkan optimalno mesto gde bi mogao da bude taj sabirni centar, ne kažu do duše tako direktno, ali između redova se da zaključiti da oni misle na Balkan i misle na prostor, da li će to biti Srbija, pominje se i Albanija i tako dalje, gde bi mogli ti ljudi da se stacioniraju. S druge strane, imamo i neodgovorne izjave, ja bih tako blago nazvao neodgovorne izjave nekih predstavnika vlasti koji kažu da je jedan deo Srbije i nenaseljen, a da je nama u ovom trenutku potrebna sveža radna snaga sa Bliskog istoka i tako dalje, valja podrazumevajući da je i to strana investicija. Pa mi recite, kako komentarišete taj i takav razvoj događaja za koji smo mislili da ne može da bude realan, da je nemoguće da se tako nešto desi, evo sad se o tome već otvoreno priča. Pa već smo rekli da je ambasador Scott rekao pre neki dan da će azilanti postati Srbi posle nekog vremena. To se uklapa. Međutim, nešto što ljudi ne znaju, a ja hoću da malo pročitaju, Miodrag Novaković je u nekim svojim knjigama već pisao o tome. On je napisao čak i koja je uloga naše vlasti i pojedinačno je prozvao naše vladare, uslovno rečeno, koliko su oni već pre neku godinu poteza u tom smislu napravili. Znači, kada je počela ta kriza, kako je zovu azilantska kriza, onda svi zaboravljaju ko je izazvao i zašto je nastala azilantska kriza, znači zašto ljudi uopšte beže sa nekog prostora i za neki drugi prostor, šta je to u tom novom svetskom poretku problematično. Dakle, pošto niko nama ne priča o tome ko izaziva sve te procese u svetu, mi to i ne znamo, a možda ne zna ni vlast. U svakom slučaju, neki od naših ključnih ljudi su već napravili mnogo poteza u tom smislu. Dakle, ne samo što su, recimo, davali su lične karte lakše ljudima sa Kosova i Metohije koji su albanskog, što bi rekli, kova, mnogo lakše nego svom narodu. Dakle, već je to, govorimo na legitimacije koliko ih je dobilo umeđu vremenu, onda jeste, nije to prvi put da su rekli da su nam kuće napuštene, ali niko ne kaže zašto su nam napuštene kuće.
Sad je treba to zamisliti da se to ikad kroz istoriju tako razmišljalo. Znači, čim vam neko ubije dete, onda može da dođe iz zemlje okupatora, tu da popuni kuću, jer ti fali ti jedna osoba, što kaže ono, taj ubijen, treba ga nadomestiti. Sindrom kukavičeg jaja. Malo sam i ja sad vulgarizovao, ali u svakom slučaju nije to način da se tako i razmišlja o tim stvari i da ti rešavaš zapravo tuđe probleme. Ovde je reč u tome da na taj način se rešavaju ne naši problemi, nego se rešavaju vjerojatno problemi Evropske unije. Dakle, oni, ako su ovi pošli Sirijci koji su nesrećan narod, jer to je jedno od plemena s kojima mi imamo negde proto vezu. Dakle, kad bi se gledalo koja su sve plamene koje na neki način imaju sličnu kulturu, nama i Sirijci su nam jako slični. Ono što su oni ubili tamo, nisu oni ubili samo ljude i prognali ljude, nego su ubili i kulturu, ubili su i religiju, ubili su sve objekte, kao što su poništili objekte u Iraku, kao u Afganistanu. Znači, oni uništavaju zapravo civilizaciju, mislim na Zapad i na NATO i na ove sve te snage koje se igraju ratova na ovoj planeti. U svakom slučaju, ovo je samo deo tog procesa i mi, budući da su nam ljudi u vlasti poslušni, lepo je kad su poslušni. Mi vojnici smo, recimo, isto poznati po poslušnosti. Najbolje je kad imaš poslušne vojnike. Ako nemaš poslušnog, onda ne znaš šta će on da uradi, gde će da okrene cev, tako da... Pretposlednje pita, ako može, što kraće, da... jer znam da je vaša tema, zato naglašavam. Znači, sada smo tek svedoci posle skoro 20 godina od agresije NATO pakta da se polako isplivavaju neke činjenice vezane za tu agresiju. Pre svega mislim da o onoj kopnenom napadu koji se tad desio, onda naravno čuvena epopeja oko Košara, pa onda herojske odbrane naših pilota i žrtvovanje njihovo. Znači, kako komentarište tek sada, posle toliko godina, dolaze u javnost takve informacije, pa ne znam, ono bombardovanje NATO aviona u Tuzli, pa govori se u Albaniji. Zašto to tek sada, zašto to tada nije obelodanjeno? Šta se tu dešava? Mislim da pitanje bi bilo upročeno vladaru. Onda bi on trebao da kaže zašto je promenio svoje stavove. Kogod je vladar, dakle, naša vlast je promenila nešto. Kada njoj ne odgovara, onda ne može tako nešto da se događa i zato se i ne događalo. Dakle, jednostavno, ovi koji su 5. oktobra uzeli svoju vlast, radili su toliko zdušno za neprijatelja da ništa pozitivno nije moglo da se pojavi. Prvi potezi koje je uradila 5. oktobarska vlast je bila da sve iskusne oficire pošalje ili u Hag ili u penziju. Dakle, sve što je nešto vredilo u toj vojsci koja je branila Saveznu Republiku Jugoslaviju je zapravo najureno. U Sjedinjenim Američkim Državama postoje generali koji provedu na ratištima po 25 godina, za neki 27 godina. I što je iskusnije, to je kvalitetniji oficir. I čak posle takvih, recimo, iskustava, on bude postavljen za državnog sekretara za narodnu odbranu. Što ima iskustva, što ima znanje i tako dalje. To kod nas je, pošto okupator odlučuje, urađeno suprotno. Naši ti koji imaju iskustvo, oni su stavljeni na stub srama. Dakle, imamo mi generale koji nisu u Hagu, koji ne smeju da se pojave u javnosti jer im je zaprećeno. Dakle, mi imamo situaciju koja to govori o našoj neslobodi. Dakle, ako vi ne možete da pozovete u emisiju generala, a imate generala, nego pozovete pukovnika, onda to već nešto govori. U svakom slučaju, velika bi stvar bila, i sad, recimo, kad su bili protesti, pa su oni tražili čak i mene, i onda ja kažem, ali ja nisam, imate toliko njih koji su pozvani od mene. Dakle, ovde je reč o tome da neko zna više od mene. Čim zna više od mene, taj treba da bude pozvan. Mi nemamo heroje, zato što ne odlučujemo
mi o tome da li ih imamo. Svi koji su bili u sukobu sa nama imaju heroje. Dakle, imaju spomenike, dižu spomenike. Mislim i na Hrvate, mislim na Bošnjake. Znači, oni Makedonce, pazite, oni dižu spomenike i predsjednicima drugih država. Dakle, prosto da, i ministrima i tako dalje. Kogod im je nešto pomogao u tim sukobima sa nama, on je dobio svoje heroje. Mi nemamo heroje zato što nismo slobodni. Jer kad bismo bili slobodni, onda bismo pričali o tim mogućnostima, jer je prosto nemoguće da vi budete u odbrani, da vas napadne najjača sila na planeti i da pritom niko ne bude hrabar. I da niko ne pokaže tu hrabrost. Naprotiv, oni nisu imali razlog da budu hrabri, jer su nas gađali sa distance, a naši, čak evo recimo moji protivionci su svi bili na vatrenom položaju, niko nije napustio vatreni položaj, dejstvovali smo sa onim čime smo raspolagali i nemamo heroja. Znači da, mi imamo, govorio, ali ih nismo... Ne, nemamo ga zato što vlast odlučuje o tome da li... To, e, sad je ta vlast nešto otvorila, škrenula i sad se pojavljaju neke teme i priča se o takvim temama iz tog perioda, ali verovatno s nekim razlogom. Znači, da oni, ne verujem da im je to dopustio neko spolja, nego oni na neki način reaguju na pritisak spolja, pa hoće da pokažu narodu da oni ipak nisu toliko po tuđem, što bi rekli, čizmom, nego mogu i oni nešto slobodno da urade. I evo zaista poslednje pitanje za večeras. Pričali smo o specijalnom ratu, pa vrlo kratko, siguran sam da će to interesovati naše gledalce, govorili smo kako se taj rat projavljuje i vi ste o tome dosta pisali, svedočili. Kako se boriti, u najkraćem ako može, kako se boriti protiv specijalnog rata i kako mu, da tako kažem, da uskočiti u današnjem ratu? Prvo, moja želja je osnovna i od kad pišem knjige je usmerena ka tome da napravimo državu. Znači, i da ta država ima, recimo, odbrambeni sistem. I da Ministarstvo odbrane bude tako organizovano da može da se branimo u svim sferama u kojima može da budemo napadnuti. Znači, da imamo svedimenzionalnu odbranu, to znači odgovore u svakoj sferi, od ekonomske, informacijne, pa ako treba medijske, ako treba u hakerskom ratu da se branimo od hakera, napada hakera, u religijskoj, u svakoj, znači, komponenti kulturološkog rata i tako dalje. Dakle, da se izorganizujemo. Ukoliko ne možemo i u vremenima kada ne možemo to da uredimo, zato što država ne može to da uredi. Dakle, ja stvarno razumem našu vlast, ona je primorana da se ponaša kako se ponaša. Dakle, šta može čovek pojedinačno da uredi? Može prvo da uči. Dakle, da se ne prepušti životu takvom kako jeste. Niko nam ne može oteti znanje. Treba da shvatimo da smo na dodirnici dve ere informatike i nanotehnologije, da shvatimo da je srpski narod jako potentan u smislu, intelektualnom smislu, da mnogo može da uradi, jer je to dokazao i kroz istoriju, dokazuje to pobedama na olimpijadama i u matematici, i u informatici, i u hemiji, fizici i tako dalje, da ne nabrajamo. U svakom slučaju, imamo wunderkinde koji su prepoznali naši neprijatelji, a mi nismo. U svakom slučaju, treba ih učiti da znaju više od ostalih i u vaspitanju ne treba da bežimo mi ni od koga, ni od Zapada, ni od novog svjetskog poretka. Naprotiv, treba naša deca da odu tako opremljena, osposobljena, vaspitana i obrazovana svuda u sveti, da ne dozvole više da kad neko napada njihovu zemlju, da oni ništa ne preduzmu. Znači, ako je neko u IBM-u i na visokoj funkciji u IBM-u, on može da naredi svojim počinjenima koji je toliko kvalitetan da kaže, evo, u ovoj operaciji nećemo učestvati, niko neće učestvati u tome. Pilot koji se hvali da je Srbina, a pritom je raketirao svoju otadžbinu, on nije Srbin jer nije vaspitan, dakle, on ne sme to da uradi. To važi i za ovog gospodina koji je sad došao u okviru
ovih snaga na Kosovu u Bonstil, a Srbim je poreklom, znači on mora da bude dovoljno vaspitan kroz generacije da se ne bori protiv svog naroda ili da učini sve što može da se ne bori. Isto važi za ovu vlast. Naša vlast treba da učini sve što može da ovaj narod opstane i da ima što bolju budućnost, da proradimo, da budemo što kvalitetniji. I ako to ne učini, onda je napravila i grešku, a i u grehu je. Sa tom vašom idejom da ta deca koja su u intelektualnom i u moralnom smislu wunderkindi, da budu uzori zaista mlađim naraštajima, a ne ovi odroni koji gledamo po realitima, dakle sa tom željom da se promeni i taj sistem vrednosti, možemo i zaključiti ovu današnju emisiju. Profesor Radišiću, meni je zaista bilo zadovoljstvo što ste nam ponovo bili gost. Dragi gledalci... I meni je drago što sam bio ovde. Dragi gledalci, ovo je bio još jedan Politikon na televiziji Helmkast. Moje ime je Danilo Tvrdišić. Do sledeće emisije. Pozdrav.